Touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like all in. Lit the fire when you doubted. Ćao ljudi, danas smo na Triumf Demo Dayu gde je plan da naravno i testiramo i vozimo neke modele. Inače dogovorili smo saradnju sa Davidom iz Triumfa, tako da bit će raznih Triumf modela na kanalu, ali tu smo sa ovim mladim gospodinom koji je testirao 1200 ili Explorer Edition ili... Jeste Explorer, GT Explorer. Predstavi se, izvini, a tebi taj zemlje su poznamo. Nenad, drago mi je. Nenade, reci mi, brate moj, jesi došao namenski za ovaj model ili si teo još nešto testirao? Namenski sam hteo da probam baš GT Explorer 1200, jer sam testirao neke slične modele. A inače voziš CF Moto 800 MT? CF Moto 800 MT Explorer Edition i hteo sam da probam da kažem neki sličan motor, malo jači, da vidim kakva je to upravljivost, razlika između agregata. Sve nešto što nisam očekivao se desilo tu. Očekivao sam da će da mi bude highlight sam agregat, u stvari highlight mi bio udobnost motora. Ja nisam u životu seo na udobniji. Na udobniji motor. Tako je, baš to je sve jako upeglano. Kako, ne znam. A dobro, i sedište i vešanje, verovatno. Sve. Menjač kako radi, kako taj motor prima gas linearno. Prosto jedan ceo experience kad sedneš da voziš. A si testirao malo modela i vožnje i to? Jesam, znači ima aktivnu suspenziju, sve to radi kako treba. Kočnice su isto ekstra jake, znači... A mislim da su Brembo, tako da... Stvarno, što se tiče motora, sve najbolje za sad. Nisam i jako je okretljiv, znači kad smo na semaforu pravili polukružno, uopšte nemaš osjećaj da voziš 1200 kubika motor, kada staviš ovako iznad sebe. Lako se vozi, znači. Da, i u mesu, znači ti kad ga nakreviš ovako, nije to nešto teško. Jako lepo da. Da si prvi put uzio Triumf? Prvi put i to mi jeste bio... I pozitivni utisci. Tako je, da baš hteo sam da vidim šta je to Triumf, nisam poznao taj brend uopšte i mogu da kažem prvi utisak ozbiljan. I da, ja isto imam, brate, mislim, meni je, kad sam došao pričam baš s Davidom, ja sam u fazonu bio rekao, Triumf mi je kod nas podcijenjen malo brend u smislu kvaliteta, a on je, po mom mišljenju, iskreno, tu negde sa Japancima, ako ne, neki modeli bolji, razumiješ? I sa, mislim, Nemcima, Italijanima, šta god. U poređenju sa, ovim tvojim modelom, kako ti je? Evo, baš pričao. Šta su ti neke razlike, brate, obzirom da je ovaj dosta skuplji motor? Čini mi se da, znači, vibracije na njemu su za nijansu manje. Dobro, agregat, naravno, dosta je moćniji, ali to se primeti, preko polovine gasa, kad se da, znači, to je, ima svače kao da je duplo jači motor. Quick shifter je znatno upeglaniji, šaltanje samih brzina je lepše i eto da kažem, prosto je udobniji. Da nastavimo razgovor za to što kreće vožnja, a ja sam teo još nešto da te pitam, prekinuo sam te tamano u delu kad si objašnjavao za TFT ekran. U suštini ima taj delay u odnosu na CF Moto. Ima, prosto taj frame rate na njemu nije kao što je na CF Moto, nije to toliko crispy, nije toliko brzo. Kad daš gas, ne digne odmah obrataje, da pokazam. Ne znam, kad smo išli da vozimo, bio onaj TPMS kao za pritisak guma se upalio, nešto za 0,1 je bilo. I onda on tu poruku izbacio na ekran, a ovo ostalo kao obrtaje zgužvao onako nešto. Nije lepo prikazano. Nisu lepo prikazane informacije. I prosto taj pristup, da kažemo, nekim informacijama koje, ne znam, na CF-u imam, znači temperatura motora, temperatura pneumatika, ti ovdje moraš malo prolaziš kroz menije, nije ti odmah to, znači ovdje imaš brzinu, da li ti upaljeno svetlo ili ne, tempomat i obrtaj, znači nemaš neke dodatne informacije. Ok, ja si kratko testirao danas, ali mislim, kako ti je sad mišljenje o Triumf motorima, pošto obzirom da ranije nisi bio upoznan s njima, zanima me iskreno šta misliš. U mojoj glavi je Triumf bio, to su neki onako klasični, naked motori, oni scrambleri i to. Da, to strese, međutim, mislim da su stvarno premium, onako, premium brand i da bez problema to može da stane rame uz rame i uz GS-a, uz bilo što drugo. Slažem se, ja to mislim da je kod nas podcijenjen, da ljudi nisu svesni da je Triumf premium brand, bukvalno. Da, sedneš, probaš i vidiš. To. A i cenovno se tu kotiraju. Pa ljudi, da se upoznamo sa Tiger 900 rally, sad za sad, deluje da je vešanje meko podešeno. Menjač, naravno, kao na svaki Triumf, do sad što sam testirao, baš je dobar. Modovi vožnje, ovdje ne vidim ništa. Aha, kad stisneš, kapiram sad, ok, kad stisneš off-road, pro, rider, configure, drain, road, sport. A gde se selektuje? Ne znam. Nisam baš
se lagano, ne upoznajem se s ovim modovima, možda ajde zadržimo. Ne. Stavit ćemo ga u sport. Valjda će tako da ostane. Ad System Home, da, vraća ga. Nije mi intuitivno, brate, medanje modova. Nije jednostavno, na primjer, sad hoću da berem, evo ga ovdje. Brate, evo ga ovdje joystick. Jasno sad. Tempomat, maglenke, grejači sedišta, grejači ručica. Prednja je lagana, nije ništa agresivno podešena. Zadnja je dobra jebote, baš nekako ti je lijepo na nogu dale. To mi se sviđa. Vibracija pri niskim obrtajima nema uopšte. Bar ne osjećam ništa. Čuje se samo kako motor radi. Fali mu naravno malo zvuka, ali fabrički motor. Udoban je ove rupe. Mislim, osjećaš da prelaziš preko rupa, ali ništa specijalno. Kao na adventure motor kao što bi trebalo. Vidit ćemo sad koliko greje, obzirom da je danas baš toplo. Žmigavac dajemo levi. Idemo sad. Dajemo levu traku. Brate, menjač je baš dobro. Sad ode malo prednja kočnica. Viljuška upada. Sad ne znam, on ima ili ima elektronsko, nema. Podesivo je vešanje ručno. Vizir nije podesiv, to jest nije podesiv ručno, jeste kad ga rašrafiš i montiraš drugačije. Mislim da sam sad u sport modu, baš me zanima kako se vozi, ali quick shifter i menjač za sad fenomenalno. Ajde idemo i sa kvačilom, isto, precizno, lijepo to radi. Pa ću poslije preko nekih rupa da prođem, da vidim kako je za to što je za sad. Bukvalno ne osjećam, kao da sam na oblaku nekom, tako nekako. Dobro funkcioniše. Kočnice. Znači nisu ništa agresivne, ali su dobre, što je cool. Vetar, osjećam da me malo odavde bije, iako ne idem ništa specijalno brzo sa strane u kaciku, tako da možda ovaj vizir vidit ćemo poslije pri većoj brzini. Da li bi valjalo da bude veći, ali sviđa mi se što ima ove deflektore. Kad voziš ovako grupnu vožnju na test danu, ne možeš previše da testiraš. Vidim sad kako je kad se ustane na fuzastere. Dobro. Ima mjesto, veliki su fuzasteri. Tako da, to je sve cool. Dobre zaštite, brate, evo sad idem 110, bukvalno bočni vetar osjećam malo i to je to. Sedište je preudobno. Imamo ovdje vešanje, upil upad ovdje, bez većih problema, lagano skroz. Mogu mi osjećam da greje sad motor. To je isto bitno, kod kolena malo osjećam toplotu. Ništa pod zadnjicu, ali kod kolena osjećam da greje. Evo sad na 150. Solidne zaštite od vetra. Bukvalno osjećam na ramenima više vetar nego u kacigi. Mi ga odvesti. U petu, brate, kad ideš odvrneš gas, ima snage dosta. Dobar je. Evo, brate, ovdje mnogo neravan put, inače, ove rupe i to, ali ja kao da vozim pravo sve, brate. Upija vešanje, upije gume, žičane, felne. Udoban je baš. Sad malo i kod stopala osjećam toplotu, tako da to je nešto što mogu da primetim. Toplo je danas, ali eto da se zna kako greje motor kad je toplije. Mi ga odzesni. Sada ovdje ćemo da napravimo okretanje. Quick shifter na dole, kočnice, sve to radi kako treba. Evo ga, Jovan se podešava za sportsko skretanje. I sad ovdje vidimo kakav je. Ali dobro, baš je stabilan za krivinu.
lagano, ništa ne mora, bukvalno samo blago ga boriš i to je to. Pri većoj brzini snage ima, ubrzava koliko hoćeš, ali nešto sad prednji točak ja bih morao da zategnem ako planiram da ga vozim brže, da bude vešanje malo napred, nekako utegnutije. Delovalo je kada mi malo šeta. Taj neki utisak, nemam pojem, da li zbog ove tanke prednje gume napred ili šta, ili zbog krampona. Jebi ga, nije napravljen motor za ludiranje pri većim brzinama, rekao bih. Nego za komfor i možda je više, nije ovo pravi test. Treba da negdje ga testiramo, da idemo s njim negdje bre u planine, u kamenje neko, u off-road. Ali kad vraćamo se vamo da sumiram kratko utiske ovom motoru. Motor, sviđa mi se što ima dosta mjesta na sedište, može da ga voziš bukvalno 6 položaja, to mi je baš super. Udoban je, baš je udoban, to mi se baš sviđa. Menjač quick shifter radi fenomenalno, semafor, kočimo. Zadnja i prednja kočnica su dobre, nisu sad ništa nešto crazy wow, ali više nego dovoljno dobre zaustavljaju. Sad ja sam 181, mogu lagano s obe noge da stanem pored. To mi je isto cool. Sve mi se sviđa osim možda malo ove instrument table, to jest komande table koji još mislim ne mogu da se naviknem. Možda mi treba nekako malo vremena i nekako mi deluje malo sporo podešavanje svega ovoga. Nisam baš upoznao sa svim, ali zanimljivo dizajnerski, s tim što deluje mi, vidiš ovo sad ovdje, snima ekran sa strane i ti u vožnji možda promeniš mod ove vožnje, stisneš yes. Zanimljive su animacije, malo nekako kao da fali far frame-ova na ekranu. Tako da, to mi je jedino za sad nešto što mi se možda nije toliko dopalo. Inače, preglednost na samom ekranu je odlična. Više, da kažemo, kao taj sistem snage ima koliko hoćeš. I eventualno za možda vožnju po putevima, naravno tu je onaj GT Rally, GT Pro model koji dolazi sa, da kažem, više road gumama nego ovim off-road. Ko hoće varijantu da ga vozi po gradu, kao što bi ja u većini slučaja ga vozio. Ovo je više za off-road, tako da i nije bio neki pravi, da kažem, test, obzirom da smo ga vozili samo po putu. Tako da, to su neki moji utisci. Generalno, definitivno mislim da je dobar i dobro ispeglan motor. I zadnja kočnica, sviđa mi se kako je nekako baš tu gdje treba da bude. Imaš neki lep osjećaj skroz. Ove šahte, guta. Ništa, brate. Bukvalno samo registruješ da si prošao tu i to je to. Tako da, to bi bilo to za ovaj model. Nadam se da ćemo da imamo priliku da ga testiramo negdje u malo boljem okruženju kako zaslužuje ovaj motor u smislu neki off-road i hvala ekipi iz Triumph Srbije što su organizovali ovaj demo day. Treba svi da dođete ljudi da probate to. Ljudi, sad vozimo Street Triple RS novi u crvenoj boji. Zanimljiva je ova crvena trula, višnjana, žuta je uvijek bila, da kažem, primamljivija, ali I'm happy to be back on this motorcycle. Modovi vožnje Sport, Track, Rider, Rain, Road, Sport. U Sport ćemo da vozimo. Servis ima lampicu, ovdje od komandi duga, kratka, modovi vožnje, sva 4, meni koji otvara meni da podešavaš svašta nešto na motoru, to nećemo testiramo. Sedište, lepo, udobnije možda nego na moj XSR. Sad ću ga upoređujem s mojim XSR-om, brat. Obzirom da MT-09 nisam baš testirao nešto sportski, da kažemo. Migavac, uključujemo se. Ali u startu odmah
3 cilindra, zvuk mi je fenomenalan. Poslije što izađemo na most ću zastavim vizir da ne bismo imali vetar. Idemo leva traka. Predobar je iskreno, ovaj zvuk, fabrički, mnogo lep. Do 14.000 obrtaja. Ekran mu je malo sitan, brate. Bukvalno ove brojeve 3, 5, 2,2 nešto, bukvalno mislim vidi se, ali moraš malo se potrudiš da vidiš. Tako da to je nešto, neka sitnica što sam primijetio i prošli put i znam da je prošli put imao sam primijetio vibraciju u retrovizorima kad ideš brže. To su dve stvari koje sam primijetio. A sve ostalo je bilo samo osmeh i pesma. Vešanje podesivo. Idemo još malo naprijed se pomerimo. Evo ga brat sa skautom. Ovaj motor mi se sviđa isto mnogo dobro kako izgleda. Baš izgleda moćno. Kako se vozi, brate, kaj igračkice. Top je baš. I nadamo se da ćemo da ga uzmemo neki duži test, zato što u ovako grubnoj vožnji ne možemo baš sve da testiramo, samo taj neki prvi utisak kako se motor vozi, ponaša i tada. Tako da. Kompresija zaustavlja motor. Dovoljno da kažeš za ovaj motor iskreno da ga Triumph koristi u Moto2 kategoriji. Ne Triumph, da ga MotoGP koristi u Moto2 kategoriji, od ovog agregata nastaju trkačke sve mašine, tako da toliko ovom agregatu, 130 konjskih snaga, više nego dovoljno, ja mislim. I mislim ono što je, ne znam, ajde da ga provozam pa ćemo da vidimo. Ovom snagu čini mi se dobija malo kasnije, nema sad onaj neki ultra punch od početka, ali ima tu neku linearnu snagu, lep taj razvoj, lep zvuk, tako da to je nešto što mi se džasvi na ovaj motor. Vešanje je baš dobro. Sad mogu da spustim vizir, da nemamo vetar. Ajde od preko ovih rupa. Dobro, sportsko je vešanje, ali opet dobro je. Nešto poput mog XSR-a bih rekao. Namerno testiram ove rupice. Da vidim kako upija, ali upija rupe ono kvalitetno što se kaže. No, nastat ćemo sad malo drugačije. Znači sad malo ga vozimo gore dole i onda isto kao pre, da na kraju tek sumiram utiske. Kad eto malo koliko eto upoznamo motor. Brate, skroz me podsjeća na R6 kad se odvrne gas. Na to neku na sličan način ubrzava. Pokušavam da vidimo retrovizore, imali vibracije dalje. Ima, čini mi se, manje nego na prošlogodišnji model. Tako da. Ajde, probamo i u 5. brzinu da možda se smiri još malo motor, da. Zavisi na koliko ste obrtaja i onda od toga zavisi kakve su vibracije u retrovizoru. Sad razmišljam nešto, ono što možda kažu da bi falilo ovome motoru, to je tempomat, ali mislim da ovaj motor pre svega nije napravljen za to, ovo je napravljeno da se ti igraš s njim, da stiskaš gas, da voziš, da uživaš, da si ti u kontroli. Tako da u neku ruku sad razumem što nisu stavili tempomat na ovaj motor. I ono što je zanimljivo, sad ne znam da li je do toga što je naked, brate, ne osjećam da ništa greje, brate, da ne greje, ono, bukvalno nema uopšte da mi prenosi negde toplotu i to, tako da. Ajde, vidjet ćemo sad kad usporimo brzinu malo, da li će nešto da se promeni, ali za sad. Ajde, vidimo, quick shifter na dole. Ha!
prezabavni. Ali kočnice su mi isto fantazije, koliko su dobre, brate. I ovo motorno kočenje isto dobro, baš. Tako da to mi je isto sve pet, što se kaže. Sad ćemo malo da ga stisnemo, sad ćemo da ga vratimo u drugu. Malo ćemo ga stisnemo ljudski. Sad je stranje što ne možemo da pretičemo baš. Kako ubrzava, dobro. A jebi ga, u grupnoj vožnji ne može da ga stisneš ljudski. Zadnju kočnicu nisam testirao. A dobro, kao na sportske motore. Nije ništa, wow, korektivno malo i to je to. Brate. Zabavanje 300, samo što ne možemo da se ovdje zbog grupne vožnje da ga malo da zaobilazimo grupu, nije korektno. Tako da testirat ćemo ga možda negdje drugom prilikom, ali nemo ga prebacimo u četvrtu i to je to. Ima malo, kad ubrzavaš i kad si recimo u visokim obrtajima, ima vibracije, osjetiš. Ali nije sad nešto da ti smeta, nego bukvalno motor. Osjećaš da ima tu snagu da ubrzava. I delo je stabilan pri brzini isto, to mi se sviđa. Kratka je vožnica, ali udobnost bi rekao da je ok skroz. Iako si sportski nekako podešen na motoru, rekao bi da nije nešto sad neudoban. Udobniji nego sportski motori definitivno. Pogotovo kad ideš malo brže, vetar te nekako gura malo pozadi. I onda nemaš osjećaj da si na volanu. Osim kad kočiš i kad skrećeš, što je u tim trenucima možda i dobro. Da imaš dobar osjećaj na volanu. Da imaš taj neki osjećaj sigurnosti, što se kaže. Pazi rupu. Upao je brat u rupu. Nema veze, testirao je vešanje. Zabavanje, brate, koliko hoćeš. Znači mi sviđa, imaš snage, ali nekako čini mi se možeš da je iskontroliš. Nije na u fazonu da te ufati brzina toliko da ne znaš šta radiš. Znaš. Nego nekako, ok, imaš osjećaj da te povuče, ali opet se možeš da ukočiš, zato što ima baš dobre kočnice i ovo motorno kočenje isto baš dobro. U principu da, kratka vožnja sa 765 RS-om, jako zabavan motor, voleo bi ga voziti svaki dan po gradu. Ako hoćeš da se izgasiraš, da uživaš, ili što reče naj brat malo pre, što smo pričali s njim, motor koji ti uvijek izmami osmeh na licu. To je to. Sad ovdje se vozimo da nije demo day. Pim bi bilo, ali pošto se vozimo u grupi, onda će da bude malo samo. Pre svega što poznam. Ja sam Aleksandar Nedeljković, drago mi je. Reci mi, brate, šta si danas došlo da voziš? Nije žuti i Triumph. Nije žuti, bio je crveni, ali danas sam vozio Triumph Triple RS. Ovaj 765. 765, tako je, trocelindrični agregat. 130. Prvi put ili drugi put si rekao? Ovo je drugi put da sam probao ovaj model. Dobro. Pre 2 godine sam probao tadašnji model. Dobro. I ono što mogu da kažem... Ili ima unapređenje u odnosu na to?
A mogu da kažem da je malo odaziv na gas je bolji. Lepši. Ono što više kao smooth, jel? Nema trzaja mnogo. Okej. I ono što mogu da kažem, jer ja vozim naked motocikl, nema Honda Hornet 600. Sve mi je jasno, zato si došao i da voziš. Tako je, ali u odnosu na taj, na primjer, naked motocikl, mnogo manji frontalni vetar, to mi je onako Na ovaj je mnogo manji? Mnogo manji. To je ono što mi je čudno bilo. Ali dobro, možda ga nisi vozio brzo sad. Možda nije bilo brzo, ali u jednom momentu mislim da smo išli tu negde oko, smijem da kažem. Smiješ, slobodno smiješ. Tako da toj brzini... Pa dobro, to je brzina, dobro brzina. To je kratko trajalo, ali fantastična mašina. Top. Dobri su ti utici. Ljudskog dostignuća, bukvalno. To. Zanima me sad, brate, okej, sad 2 puta si vozio i3, si vozio još nešto od Triumfa? Od Triumfa ne, ono što je moj zet meni predložio jeste da probam Adventure, neki model. Tiger, dobro. Zašto? Zato što došao sam u neke godine kad bi možda mogao da pređem nešto udobnije, opuštenije. Ja često vozim motocikl samo na duža putovanja. Retko kad ga put palim na ono kratke... Trebam da probaš recimo i Tracer 9. Ili neki 900 Tiger. Mislim da moja visina, ja sam 180 visok, mislim da moja visina je tu negde na ivici. Na granici, ja sam 181, okej. Ja sam na ivici, tu možda negde, da. Tu smo negde. Ali tu sam negde na ivici da bi možda mogu i njega da probam. Mada 660, mislim da je tako Tiger. I 800 Tiger, mislim da je on dobro. Možda 800, sljedećeg puta kad dođem. Vidi danas, brate, ako mi ima. Možda i danas, ako budem imao vremena. Zanima me sad, a kako ti je generalno mišljenje o Triumph kao brendu, brate, pošto malo pre sam baš pričao s dečkom što vozi inače CF Mota, mi imao neku drugu percepciju o Triumphu dok nije seo da vozi. Evo reći moje mišljenje, ja sam veliki MotoGP fan. Okej, znaš. Moto2 je Triumph sponsor, znači svi agregati njihovi su Moto2. Bravo. Taj agregat, znači iz Triple RS-a. Tako je. Tako da, pouzdan. Nema tu dalje što se priča. Da, ne, mislim da svaki neće suviše. Što se tiče RS-a, da kažem, tebi sam rekao prije nego što smo počeli da snimamo. Da, to je bitna stvar, mora podijeliti. Motocikl koji jednostavno sve vreme se smeti. Znači sve vreme vam je osmijeh na licu. Ako hoćeš osmijeh na lice, to je motor. Bukvalno, ako želiš da se rasteretiš od dnevnih obaveza koje te stižu, sedneš na RS i to je to. Marko beš, jel? Tako je. Ramis, brate, da se upoznao. Pa da, izvanično. Burazeru, pričaj mi kakvi su ti utisci posle vožnje ovog Scouta, zato što meni se sviđa ovaj motor. Ja bi ga vozio, probao. Ti si rekao si mi vozio si Kawasaki, Ninja i to sve. Vozio sam Ninja, vozio sam, najviše taj sport touring, neki entry level motor, što bi se reklo. Ovo je po svemu fin motor za ono što je pravljen. Izvini što prekidam, sam dozmem i ja stolicu, brate. Sedem ko čovjek, brate. Krenuo si da pričaš, šta ti se svidjelo, šta si krenuo da pričaš? Dobro, ja sam nov što se tiče ovih kruzera, čopera i tog fazona. Dobro. Ali mi se mnogo sviđa pozicija nogu, iako je drugačija od onoga na što sam navikao, intuitivna je meni. Da, lako je da se navikneš, što ću kažeš. Tako je, lako je da se navikne, sve kočnice su super, kvačilo lepo, nije čvrsto bombona, što bi se reklo. Mnogo je lako. Menjač. Da, menjač super. Laganje za kontrolu pri malim brzinama, što je mnogo dobro, ja bih rekao, negdje grad. A kakav je pri većoj, je li stabilan, je li ima snage? Da, pri većoj brzini, okej. Tamo negdje 130, tad već postaje strašno, što bi se reklo. Osjeća se da je na prednjem točku malo tu labaviji. Dobro, to može, ja mislim, se podesi. Da, ili do podešavanja, logično, ja opet gledam za preko i nije, mislim, pravljeno. A da, ovo je napravljeno da uživaš. Tako je. Opet, male brzine, fenomenalan, kvalitet izradnje, koliko sam video svih i ovih ručki, ogledala. I dugmića i to. Sve lepo je za dodir. Ima neki interesantan klik. Da. Se restartuju ovi žmigavci. Ali to, znaš koliko je to bitno kad nosiš rukavice da imaš taj feedback. Tako je. Tačno da čuješ, da osjetiš. Da. Kako klikne da, lakše je da ne ostaneš Razumijem, onako. Da ne ostane. A si prvi put vozio sad Indijana, brate? Da, ovo mi je prvi put i da sedam na Indijana.
A vozio si, rekao si mi, čini mi se Harley, pa se neki nije svidio, nešto, šta je bilo? Ja opet zaboravio sam koji je tačno, ali u sličnoj je konfiguraciji isto je bobber, jedno sedenje, praktično ista fora. Možda onaj Street Bob ili nešto. Neki Bob jeste bio. Ja, dobro. Treba bombabti, brate, ono. Da. Oni imaju modela Breakout, Fat Bob. Da. Ali mnogo, po meni, ergonomičniji, manje strašan, a opet dovoljno jak za sve što normalnom nekom vozaču treba. Osjećaj sedenje, fenomenalno, nema nikakvog naprezanja što se tiče... Kakav ti je sedište, udobno? Fenomenalno sedište, sad ću, uzet ću ja. Da nije na rezerva, da nešto ne isfašamo, vrat, stavno. Što se tiče, sedenje super, instrument tabla, meni se malo ne sviđa, on ima neki kompas, ne znam koji će mi đavo, ali... Kompas? Ima kompas non stop idem tu. Mislim, je li pregledna na sunce i to? Da, nisam imao problema, vidi se čisto u kojoj si brzini. Malo mi je zasmetalo kada tek daš migavac, ima neku animaciju kao izađe sa strane. Da, nije ti jedno. Možda je nepotrebno, estetski kapiram da je lepo, ali ne znam, ja više volim da čim kliknem, baš što se tiče tih signalizacije, volim da to prosto, jednostavno i instant, što bi se reklo. Jasno. Ali sem tog nekog malog detalja, sve super. Prost, što se tiče instrumentable, a opet ima čovjek sve informacije. Sve informacije je dovoljno. A ti si vozio u Ninju? Tako je. Ili bi prešao nešto ovako? Ovako je moja filozofija bila kad sam ja krenuo na motore. Ja sam razmišljao kao prvi motor da uzmem Hondu Rebel 500. Dobro. Nisu ih imali na stanju kad sam ja hteo to da kupujem. Onda sam otišao na sajam, tamo se desilo, to je bila 2023. godina. Yamaha nije došla tamo, ja sam opet tu onda razmišljao o MT7-ici. Dobro. I sednem na Ninju, Ninja mi odgovara, ja kažem, jel ima u toj boji? Ninja si uzimao novu, jel da? Da, uzeo sam ga na sajmu. Filozofija opet moja bila, dok sam mlađi, dok su mi leđa čitava, uzet ću malo da probam svašta. Kada tamo negde 4. 5. motor, će bude ovo. Možda ovako. Kapiram. Da. Mislim, definitivno ovo, razmišljam tamo negde u nekoj daljoj budućnosti. Ili ako možeš da imaš 2-3 motora. Ne, naravno, garaža mora da se izgradi. To bilo idealno. Garaža mora da se izgradi. Verujem da je dobar i po gradu. Ja se uvek plašio, glomazan motor, 1000 plus kubika, koji će ti đavo. Ali baš je lagan za kontrolu, ne osjećam se ogromno, to je opet valjda bitno. Verujem da bi mogao da manevrišem. Pa i meni deluje da nije nešto, nije ni mnogo širok orman, nije težak, što kažeš ti. Tako je. Mnogo je lagano sedenje. Nisam ja neki visok čovek, ali može da se baš komotno vozi, komotno sedi, komotno upravlja.